svima, ja sam Dejana i dobrodošli u moj prvi video. Danas snimamo Q&A video. Možda malo što sam naburena tu je zato što nam je ovo 100. put da snimamo. Nemojte se ljutiti na mene. Ovo mi je prvi put i ako ne bude bilo dobro, popravit ću to u drugom videu. Hej! Ćao, dobrodošla u moj prvi video. Hvala. Ja ću Dejanu da pitam do njen 10 pitanja. Samo telefona, pa hajde da počnemo. Zašto snimaš za YouTube? Zato što želim da zabavim neke ljude i da me vole i da me poštuju. Koji su tvoji uzori sa YouTube-a? Kovalska, Jacerštajn, Ruža Rupić, Marija Žeželj. Ima ih dosta, ne mogu sad čuti. I kad smo kod ovih glasova u pozadini, ko će se snimati sa tobom? Da, sam će snimati moja najbolja drugarica. Ona baš neće biti u svakom videu, ali bit će možda par videa. Snimat će možda moj brat, možda moja mlađa sestra i tako dalje. Znaš li ti da pevaš? Znaš li ti da sviraš gitaru? Sad ćemo da vidimo. Koja je tvoja miljena jela? Pizza. Moramo da snimamo glasnije to objašnjenje ovoga, zato što telefon koji snimamo trenutno ne čuje se baš kako treba, tako da... Nema jak ton. Prazna mu je baterija. Nema jak ton. Da, i to što je on rekao, za pozadnje. Ok, sljedeća stvar, koja ti je omiljeno piće? Coca-Cola. Marija Suzuki. I tvoje poslednje pitanje je, znaš li ti da plešeš? Moj ok. Sad da vidimo. Hvala što se gledate, šerite ga i subscribe se na moj kanal. I komentarišite sljedećeg videa, pozdrav! Prosto, jedna stvar, moja drugarica isto snima na YouTube-u, tako da link će vam biti dole u opisu. Ćao!